po kilogramu bez PDV-a. Da, mada to je posebno pitanje, gospodine Galetin, jer naravno treba se razmatrati to da kod nas i dalje nije dozvoljen uvoz GM sojine sačma koju možete koristiti u Evropi, što znači da vi u startu morate da plaćate skuplju sojinu sačmu, plus imate obavezu da kontrolišete svaki lot što stvara dodatne troškove i to na neki način deluje kao jedna carina koja zabranjuje, odnosno ne brani ovako javno, ali manje više, manje javno se u principu ne isplati uvoz soje u Srbiju, to je sojine sačme. Ajde recimo da ćemo to i pitati uvoznike. Tako je. Mi se zahvaljujemo na ovim dobrim analizama koje uvek daje gospodin Žarko Galetin, a mi ćemo o ovoj temi još uvek da i još da govorimo naravno, jer svi znamo da su fabrike stočne hrane morali da koriguju cene i to po treći put u proteklih par meseci i to se stočarima nije dopalo, a nešto je sa čim moraju da se pomire. No, to nisu teme koje će bilo koga obradovati, a sad idemo ipak na teme koje će možda biti malo radosnije. Marija? Pa ni ove teme neće baš biti tako radosne, s obzirom da govorimo o trešnji i o tome da ove konstantne kiše iz dana u dan dovode do pucanja ploda. U prošloj emisiji